dobrodošli u još jedan klip na mom kanalu. I danas igramo ej, tako da, to je neka igrica koja... idemo na kratku pauzu. Ok, i evo nas. I ovo je neki nova igrica, ja sam probao, evo već 7. level sam, tako da imate ovdje kao loptice koje se mora na ovaj kao veliki krug da se zakače, ne smiju ove, da se pipnu ove manje, kako se te loptice. Ako zakačite onda ste promašili, fuck, to je dobro. I eto, i onda ste failali to jest promašili, evo, promašili ste nivo pa sve iz početka. Ok, idemo. Polako ćemo da prelazimo ovo. Ja, ljudi moji, ostalo nam 2 da pređemo ceo nivo. Ok. Ok, znači... ok. Ok, nema veze, znači... Ovdje na televiziji onaj Kuća od srca i ta voditeljka šta je već, kaže da li se vi kupate, kad se kupate, da li vi pevate. Ona kaže, to jest radi neku kuću i kaže ta voditeljka njima, šta je rekla, o sole milo, kako da peva nešto. I ako želite da vidite, imaju, to jest ja ću da ubacim onako u svakom klipu, na primjer neke igrice, da napišem onako za na primjer ovu igricu, ako možete da me razumete, za ovu igricu, da svakom klipu kad budemo igrali ovu igricu da, kako se to kaže, ubacimo neki kao, što kažu mudri ljudi, tako da nadam se da će vam se to svidjeti, tako da ostavite komentar za to. I nadam se da vam se svideo. Ok, čujete to? To moja baba odvrnula televizor i sad neće da smanji. Ja, imam sam 3. Idemo hashtag za Bakutu. Znači u komentarima u prošlom videu nisam vidio ni jedan hashtag Bakuta, tako da nadam se da ćete to da ubacite. To jest da ćete da napišete hashtag Bakuta. Ok, mi stalno failamo misije, to jest ne misije, kao ove nivoe. Ja, ljudi moji. Šteta ništa, ono. To, prešli smo. Substance, next level. Ovo je sad kao kraće. I brže, ja mislim. Tja. Za malo da pređem.
To, evo ga. Ja, a dobro, ovo je barem lakše, ljudi moji, tako da... Ja, nervira me. Ja, stigli smo do 5, tako da... mm, ok. Evo, to što sam rekao za ovaj video, to jest ovu igricu, da u nekim momentima video, da ćemo da kažemo neki kao što kažu drevni, mudri ljudi. A prva rečenica mudrih ljudi je iz filma Vratiće se rode. Kada jedan čovek, ne znam tačno kako se zove, ali retko kad se pojavljuje u seriji, tako da kažem, svi su se glupi rodili, a budala postaje. Tako da, eto, to je prvi, kako da kažem, evo, početak je, to je početak te kao novog serijala, tako da nazvat ćemo ga u onaj kao playlisti na mom kanalu. Ja, ponovno na 5. Nazvat ćemo ga na playlisti mom kanala Mudri ljudi, tako da svi možete da zapratite, to jest da pogledate taj kao novi serijal koji ćemo da napravimo. Ja, ne mogu da verujem, ljudi moji. Vrati se nazad. Dobro. I idemo. Tako idemo. Ju. O, sa 13, jeste, brate. A jeste sad. Znači, ne mogu da verujem. Ja. Ok, već 8 minuta snimamo. Ja. Idemo. Ja, 4. Tamam, da sam grabre. Ja. Idemo. Tako je. Idemo, 11. Ja. Polako počinjem da se nerviram. Ja. Ja. Ja.
tačno. Vidi, vidi, vidi. Ja. Evo, pređemo ljudi ovaj level. Nešto. To je bilo to za ovaj video. Jeste da sam puno puta pogrešio, tako da to je bilo to za ovaj video. Ako ti se svidjelo, like, share, komentarište i ja ćao.